Krizni štab će razmišljati o ozbiljnijem popuštanju mera, među kojima su na prvom mestu dozvola javnih okupljanja poput koncerata, matura i svadbi. O tome se vaga iz nedelje u nedelju, kaže Predrag Kon. Procena za kraj juna je realna, ističe on. Svakako da je bitno da se prati zaista situacija, ja to stalno kažem, to su uslovno popuštanje i normalno u međuvremenu stalno imamo delimično popuštanje koje odgovara aktuelnoj situaciji, tako je bilo i prošli put. On je podsjetio da je pred Beogradom izazova, to je Beogradski maraton. Poziv za maraton je poziv prvenstveno učesnicima, kaže Kon. Zna se da će to biti svega 5000 učesnika i da su sve ostale manifestacije isključene, da je neophodno korišćenje maski, da su podeljene te grupe na startu, znači nema grupnog starta. Jasno, sve je to razmišljeno upravo zbog toga da zbog ove situacije da ipak sprovodimo tu aktivnost koja je jako već postala poznata širom sveta i čitav taj maraton je postao brend beogradski. Yes. Normalno je da želimo što pre da se vratimo u redovan život, ali treba o svemu razmišljati. Kon je zadovoljan brojem vakcinisanih u Beogradu, ali je rekao i da je važno da se mladi što više vakcinišu kako bi virus polako nestao. U narednim nedeljama se i dalje očekuje opadanje broja zaraženih, kaže Kon, i poručuje da sadašnja situacija vodi ka konačnom izlazu iz epidemije.